Neispravne električne instalacije, konstantno priključeni punjači za telefon, kvarcne peći pored kreveta ili fotelja, uključen šporet, opušak od cigarete koji završi na jastuku ili ćebetu, samo su neke od situacija koje mogu izazvati požar. Znaju li Staropazovčani koji broj treba pozvati u slučaju požara? 193, ja mislim da je. Po 98. 192, ja mislim. Proveravali smo i kako bi građani reagovali u ovim situacijama. Napustila stan. Bacila neku krpu. Treba isključiti struju. Prvo bi nazvao vatrogasnu i onda uzeo crevo i pokušao sam da saniram. U toj situaciji sigurno se uspaničite. Ako se radi o nekome delu nameštaja, nekoj čvrstoj materiji koja nema veze sa strujom, može se gasiti sa vodom, kofom vode ili tako nešto slično. Ako je već u pitanju neko ulje koje se zapalilo, to se isto ne sme gasiti sa vodom kao i naravno električni uređaj. Ekipe vatrogasne jedinice u Staroj Pazovi na terenu su za svega nekoliko minuta. Šta raditi dok se vatrogasci za tih desetak minuta ne pojave? Pokušati da se ne paniči, mada je to, ja znam da je to teško kad se desi tako nešto, ali pokušati biti prisiljen, nazvati 193, javiti vatrogascima da je požar, bitno je dati tačnu lokaciju, da znamo gde se nalazi, adresu, ulicu i broj, mesto i dati neki opis šta gori. Na raspolaganju vatrogasnoj jedinici u Staroj Pazovi u ovim situacijama su 3 kamiona zapremine oko 11.000 litara i 13 vatrogasaca koliko ih je zaposleno u ovoj jedinici. Ne zaboravite da je najvažnije reagovati na vreme, jer kada se plamen razbukti, pomažu samo vatrogasci.